Tako, ovo je feromonovi lapač za korovec. Korovec je buba koja napada stabla, podvlači se pod koru i onda se drvo osuši. Tako da ovo privlači tu bubu korovec, tako se zove. I ono tu stoji da bi sačuvali šumu. Dosta su stabla posekli, zato što ta buba jednostavno šteti tom drveću. Mislim samo određenom drveću. Ovdje vidim da nisu ništa sadili, ali posadit će. Ovo je uskoro, a mi idemo dalje. Tako, znači naučili smo nešto novo. Feromonovi lapač za kurovci. Tako je valjda množina. Mnogo kurovca, malo neskodno ime, šta da mu radim, neka buba je u pitanju. Aj, čao!